Pozdrav youtuberi i kukuruzna trešnja ovdje, dobrodošli u danas novi klip. Eto, završili su se izbori i pobedio je gospodin Vučić i mislio sam da ga pozovemo i da mu čestitamo, pošto imam njegov broj telefona. Mislio sam da ga pozovemo, da mu čestitamo i da ga pitamo i malo ovako da li sada kad je on pobedio, da li će se promeni neka situacija što se tiče YouTube-a, da li ćemo imati veću neku zaradu, da možemo da uživamo i da snimamo i da zarađujemo malo više na YouTube. Tako da to bi bilo to, krećemo. Broj ne mogu da vam dam zato što je ovo privatan broj od Vučića i ne mogu sada svima vama da dam ovako javno i da ga vi posle zivkate i da ga smarate. Kako sam ja dobio njegov broj, imam te neke političke veze, drugare i eto, imam znači njegov broj. Tako da ljudi, ajde da ga pozovemo, da mu čestitamo na pobjedi i da vidimo da li će se promeni neka situacija ovdje na YouTube-u, da zarađujemo malo više. Evo ljudi zvoni. Halo, gospodinu Vučiću, poštovanje. Ja sam Vlada sa kanala Kukuruzna trešnja, javio sam vam da ću da vas pozovem danas, da vam čestitam na pobjedi. Samo da znate da se ovaj poziv snima, čisto da znate, i dosta ljudi će da pogleda ovaj klip, tako da ako nije problem i njih da pozdravite. Dobroveče vama i svi vaši gledalci. Dobroveče i čestitam na pobjedi. Ništa, neću puno da vas zadržavam. Htio sam samo ovako da vam postavim par pitanja. Ništa, šta ćete sad da radite, koji su vam planovi sada kad ste pobedili, šta će tu da se promeni? Pokušamo da sačuvamo Srbiju na dobrom putu, da Srbiji obezbedimo dobru budućnost, dobar ekonomski rast, da obezbedimo Srbiji mir i stabilnost u regionu, da obezbedimo da Srbija bude jača i poštovanija u svetu, kao što smo to uspeli da uradimo u prethodnih 3 ili 4 godine. Svaka čast i stvarno se nadam da ćete da uspete u tim vašim planovima, da Srbija napreduje i da budemo sve jači i jači. Ništa ovako, htio sam samo da vas pitam u vezi YouTube-a nešto, pošto se ja bavim YouTube-om i snimam. U nekim novinama ste nešto obećali da će RPM u Srbiji da bude bolji i da ćemo imati malo bolju zaradu što se tiče YouTube-a. I to ste, u svim novinama ste pričali i ništa, htio sam ovako da vas pitam da li ćete da održite vaše obećanje. Kakav? Gdje to piše? Pa ne znam, u ovim nekim online novinama, u Telegrafu, u Blicu, dosta ste pričali što se tiče zarade na YouTube-u i da će taj RPM da se poveća da bi mi mogli malo više ovako da zarađujemo. I ništa, htio sam ovako da vas pitam da li je to istina, da li će to da se promeni. Šta ste čitali? Pa čitao sam da će biti veći RPM, to ste vi obećali i ja sam svim mojim kolegama na YouTube-u javio da svi glasuju za vas zbog tog razloga, zato što ste obećali da će RPM barem na 0,08 da skoči i da imamo malo svi veću zaradu. Da li je to istina? Da li će se promeniti ta cela situacija? Da li će se promeniti cela situacija na YouTube-u da i mi možemo malo ovako da se opustimo i da radimo normalno svoj posao? Nemojte da očekujete takve stvari i nemojte da se nadate tome. Ali vi ste obećali u svim ovim novinama, ako svi glasamo za vas, mi youtuberi, da će situacija bude bolja i da ćemo da zarađujemo više. Šta sad kad ste pobedili? Ništa, dobro, ništa, još jedan put da vam čestitam na pobedi, stvarno se nadam da ćete uspeti barem Srbiju da će Srbija da napreduje i da će život ovako malo se promeni ovdje, da bude sve ka bolje, tako da nadam se da ćete da uspete sve te vaše planove. Ništa, to je to, htio sam samo ovako da vam čestitam, hvala vam puno što ste odgovorili na moj poziv. Hvala vam i sreća na novom. Hvala. Ispričam. Ništa ljudi, eto to je to, kao što ste čuli što se tiče RPM-a na YouTube-u kod nas. I dalje će da ostane verovatno sve isto, ista ona zarada. Barem se nadam da će Srbija da napreduje. Još jedan put da čestitam gospodinu Vučiću što je pobedio i što je osvojio prvo mesto, svaka čast. Ništa ljudi, to je to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, nadam se da vam se sviđao. Napišite mi dole u komentare neke izazove što bi želeli ovako da odredim. Pokušat ću sve to što mi vi napišete, znači te izazove da odredim. Nisam odavno nešto snimio sa hranom, tako da ajde se vratimo malo na hranu. Tako da to je to.